Poštovanje, ako možete primijetiti na mojim videima da se meni konstantno suši, veš, samo sekundu. 8:15 je ujutro i ja snimam YouTube video. Aj šta mogu pričat, ali šta mogu pričat u 8 ujutro. Ili kod mene kad se probudim, nemoj me ništa pitat sat vremena. Znači mrzim kad se probudim i kad neko počne pričat s menom. Bro, no, nemoj, kao. Ali sam se probudila u 6:50, pa sam budila već preko sat vremena, pa mogu pričat. Moji prijatelji još uvijek spavaju, a meni je dosadno. Ovo sam morala naglasiti, zato što se to inače ne dešava. Alo, evo mene opet malo diste, šta ste, kako ste, ste dobro. Ako niste dobro, zašto niste dobro, morate biti dobro. Malo smo zagledali ovaj YouTube. Danas reagiramo na nešto što mi izlazi na TikToku konstantno i ja gledam, meni nije dobro. Kao i sve na TikToku što gledam i nije mi dobro. Reagiramo na najčudnija jela s TikToka. Pretpostavljam, uglavnom više manje ovo su Amerikanci. Oni su neka posebna vrsta, ali respekt. Respekt jer to isto neko mora biti u životu. Našla sam sa kompilaciju najčudnijih jela i idemo komentirati naše kuhare. E, super! Treba se čovjek pripremiti na ovo. I za dobro jutro imamo jedan doručak, stavljamo hrenovke u rukavicu. Ako se pitate zašto, sad ćemo saznat, nemam pojma. U, stavlja i jaja. I'm okay. Možda ovo nije dobra ideja što radim ujutro. Možete potvrditi da ovo, jel vi vidite, ne mogu ni gledat, jel vi vidite kako ovo izgleda? I u, zašto, dobro, okej, okay. Stavljamo sir. Jer zašto ne? Šta je to, mrkva izrezana i rajčice i još neko zelenilo, nemam pojma. Zavezat ćemo... Ajme ljudi, on je to stavio da se kuha u vodi i to se kuha u vodi, se kuha. Ljudi, ne. Ljudi, ovo izgleda ko mrtva kokoš. Ja ću samo nastaviti dalje. Sad ćemo izrizat to, jer ja isto volim svoj doručak da ima miris rukavice plastične. To mi je najdraži začin. Vegeta. Taj Vegeta. Ja znam samo za rukavice. Ovo izgleda kao da je moj pas došao, a pojio sve što je našao u frižideru i povratio. Doslovno, ovaj tu dio izgleda ko srdela. Ja ne želim da moj doručak izgleda ko srdela, pritom ne posjeduje srdele unutra. Još kečap na to, e pa nek si ga, vrate. Imamo lubenicu, iskreno lubenica, ja sam osoba koja ne voli puno voća. Nisam baš neki ljubitelj voća i povrća, više volim voće nego povrće. Ali šta lubenicu mogu pojesti? Vidiš, ja sad kad ovo gleda mene odmah, ja sam na plaži, tu je more, galebovi, ja si sunčan, reši. Ko na meni sad ovu lubenicu pokvari, a oće, sama sam pristala na to. Ok, rižemo lubenicu i stavljamo šta god ovo je, zlako kašica za bebe. Sir? Na lubenicu? Jeste li ikad vidjeli tijesto za picu? Na kudućanima. Jeste? E pa ne trebate više. Jer koji video koristi tijesto za picu? Komad lubenice može biti tu da bude tijesto za picu. Samo stavite lubenicu. Ni na pešicu, nego na grill. Vi imate picu, lubenicu. Nikad neću razumjeti ljude koji stavljaju ananas na picu, ali ovo je posebna vrsta. Ovo je kriminalno djelo. Ja želim kazni. Ovo, curo draga, obriši ruku. Ne znam šta je to po rukama. Lubenica, sir, zašto? Imam puno pitanja, ali samo jedno je bitno. Zašto? Možemo li samo reći da je ovo tvoja faca bila? Isto. Fuj. Imamo... Šta su ovo? Bloka mi je mozak. Ljudi, bloka mi je mozak. Kako se to zove? Grah! Grah! 8 ujutro je. Ako blokam, samo se sjetite da je 8 ujutro da ja tu brbljetan. Imamo grah. Imamo malo luka jer grah nije bio dosta. Idemo luka da se ne možemo ljubiti s nikim. Stavimo grah, majonez. Još tu umak ovaj salatni. Sira malo. Malo začina. To ćemo pomiješat i zapećemo. Pretpostavljam. Tu... To je to. Ona upravo napravila juhu od graha i luka i sira. Pritom to nije ni zagrijala bar. Tako ladni grah iz konzerve. Oni su psihopati. Šta je ovo? Šta je ovo? Ja ne znam šta je ovo, ali za ko žaba krastača, fuj! On izgleda doslovno kao da lovi žabe krastače. Šta god to stavlja u blender, stavlja led u blender. Ne znam šta on sta...
on to stiče, šakon? On je napravio smoothie. Iskra, ja, ljudi. Smejem se, a plaćem i se. Ja. Iko, ovo sam ja. Fuj. Fuj. Sta... Ljudi. Ja moram googlat šta je ovo. NyQuil. Medicinsko sredstvo za tretiranje kašlja, kihanja i začepljenog nosa. Ste ikad htjeli začinit vašu piletinu ili marinirat u nekom umaku, sosu ili nešto? Zašto? Zašto ne koristite sirup za kašalj? Žena je ladno stavila cijeli sirup za kašalj, šta god to je. Još je stavila jedan, evo piše nighttime cold and flu, znači još jedan. Evo čekam jest piletinu i ozdravit, doslovno. Uzima klišta i s klištima to obrče. Super, ovo izgleda baš primamljivo. Tako, mhm. Wow. Ništa se ne smije u životu bacat, pa tako ni to. I, ovo šta vam je ostalo, takozvano ulje, vratite nazad. Nikad ne znate kad ćete se razboliti opet, pa će vam trebati to. Ništa bolje nego kad nemaš apetita i ne želiš vidjeti hranu i bolestan si i popiješ sirup da ozdraviš, a on ima okus piletine. I još tako proli sa strane. Znači ona je imala samo jedan zadatak. Ona je sve falila. Sve je prolila okolo. Ja kad imam jedan zadatak. Mislim da ima alergijsku reakciju na TikTok. Imamo jednu tikvicu. Stavljamo to u lonac. I dodajemo šta god to je. To mišamo. Malo ćemo staviti masla. Zobenih. Šta god to je pjesak. Drugi pjesak. Farin, maslo. To ćemo pomišat. Stavljamo naše tikvice s pjeskom i radimo, šta napravimo, kolač. Ona je napravila sad kolač. Ta je žena samo napravi čokoladni kolač, kakve tikvice? Ako jedan kolač, onda želim kolač. Ne želim tikvice sa cukrom. Neću tikve. Da vidimo ovaj recept. Zrat ćemo hrenovke u mleku manistru, ove kanelone. I žena kupila 4 kila sira i to riže škarama. Ajde, dobro šta to je kupila. Ali ima nešto što se zove ribeš. Kako će se sir otopit? Kad su to cigle sira? Vidi ona izrizala 4 kila sira u ciglama i stavila na hrenovke. Još mliko na to, pa realno. Mat poli sestro mlikon i to ide u špaker. E, lijepo. Molim vas da vidim ovaj specijalitet. Evo. Ovaj plastični sir izgleda baš primamljivo. Pa plastika gore koja se skorila nije vidjela s od sira. Wow. Baš izgleda primamljivo. Njam. Da, ljudi, to je to od ovoga videa. Ovo je neki novi serijal. Pišite mi ili vam se sviđa. Komentirajte dole, hoćete part 2. To je bilo užas. Diga mi se želudac. Hvala Bogu da sam doručkovala prije ovoga videa. Jer sad ne bi doručkovala, nema šanse. Nakon onih pohanih žaba ili šta god je ono bilo. Fuj. Zapratite me na Instagramu i na TikToku. Uživajte ljudi, ostanite mi uvijek tako dragi slatki šesni, a do sljedećeg videa, čao, pa, pa. Bog.